E, pevali smo i mi, pevala su i recitovala i dalje pevaju deca. Išli smo u Afriku, miš je dobio grip, a što je škola zgodna, baba roga, deca su ukras sveta, pa onda 10 ljutih gusara i tako dalje i tako dalje. I to su pesme s kojima su stvarno onako stasale generacije i generacije i deca, ali i odraslih. I uvek je znao kako da napiše stihove koji se veoma lako pamte. Sam ih je recitovao onako s jednim šeretskim osmehom ispod brkova. Deca će iz njegove nove knjige, Fazoni i Fore 4, naučiti mnoge nevažne stvari koje će im biti neophodne kada budu veliki. E, sad da ga pitamo koje su to nevažne stvari, na koje je to nevažne stvari mislio i koje nam to nevažne stvari pomognu da odrastemo i da postanemo možda dobri ljudi. Moj gost i velika mi je čast je omiljeni pesnik Male i velike dece, Ljubivoje Ršumović. E pa, dobar dan i dobrodošli. Kako dobar ste? Dan. Ste dobro? Dobro. Dobrodošli. Pa dugo vas nisam videla. Baš mi je drago da vas vidim. I znate šta, drago mi je da ste u stvari mnogo radili. Ili ste se igrali? Ste se igrali dok ste pisali? Pa naravno, 157 epizoda televizijskih je trebalo napisati, ali to se radilo 30 godina. 86. su prvi Fazoni i Fore otišli u, kako se to sad kaže? U etar. U etar. Ili u vetar, što je također moguće. Ne. A završeno je negde, eto kažem, posle znači 30 godina. Da. I dan danas se emituje poneka epizoda u Trezoru, recimo, i tako. Emituje se, i znate šta, to, mislim, sad ja sam emotivno vezana jer je to baš bilo kad sam ja bila. Kad sam ja bila mala i kad sam odrastala. Ali mi je interesantno ove nevažne stvari koje nas čine i nekako nas možda naprave dobrim ljudima ili nas čine boljim ljudima. Kako ste rekli? Pa, stvari su naravno naši drugari. Stvari ili predmeti ili neki dogovori, razgovori, sve su to stvari koje nas okružuju i koje nas čine u stvari. Ta komunikacija nas čini u stvari ljudima i vremenom to nas čini boljima, ja bih rekao. Recimo, personifikacija drveta nekog, personifikacija neke životinje i tako dalje. Već kod mladih ljudi u iskustvu njihovom stvara jedan osjećaj bliskosti, prisnosti i tako dalje. I od tih mladih ljudi koji slušaju razgovor, recimo, možda i u crtaču, a možda i uživo, ja sam se trudio da razgovaram, recimo, sa magarcom u emisiji, da razgovaram, naravno, da ga pitam, da mi on odgovara i tako dalje. Dakle, taj dijalog garantovano je kod nekih mladih ljudi stvorio, neću da kažem da je to radost, ali to je jedno iskustvo koje je dragoceno i koje će pratiti tog mladog čoveka i kad ostari. Da, ali kada shvatimo šta je osnovna poruka sve četiri knjige Fazone i Fora, da odrasli nisu dorasli malom čoveku. I da li ćete danas... Da li je danas ta mašta kod dece potpuno stavljena malo u stranu? Ili ne? Ili je upravo došlo neko novo vreme? Bravo, Jovan, tako je. Tako je. Ne treba se sad plašiti tih mobilnih telefona, tih elektronskih pa čuda. I svako čudo je za 3 dana. Tako se to kaže. Ja sam naravno došao u Beograd u vreme kad je u Knez Mihajlovoj ulici u izlogu jedne prodavnice tamo pored Medžeda, pored poslastičarnice, bio jedan crno-beli televizor. I tada su novinari i vaše kolege i tako dalje na radiju u štampi počeli
katastrofično da pišu gotovo je sa bioskopima, gotovo je sa pozorištima, to ćemo sve imati u kući, na zidu. Kao stiguje dnevnom, televizor, užas. U dnevnom boravku i tako dalje. Međutim, evo, danas imamo i televizor, a imamo i bioskope, imamo i pozorišta. Dakle, sve imamo, svako... a imamo i mobilni telefon i televizor u njemu. Tako, i to će proći. I to će proći i to će se svesti na jednu pravu, kako bih rekao, utilitarnu meru. Dakle, onoliko koliko nam je potreban, toliko ćemo ga koristiti. Dakle. I polako, polako treba decu samo malo, kako bih rekao, poverenjem i lepim dogovorom i razgovorom nekako ih sputavati da dnevno imaju 10 minuta, 15 minuta, sat. Imaju razgovor sa tim elektronskim malim bubama. Pa neka ih, da, pa apsolutno. Ja stvarno nemam ništa protiv toga. Ja mislim da, ko što nekako, možda moji roditelji nisu mene razumeli i nove stvari koje su došle na dnevni red, tako ni mi danas ne razumemo našu decu koja su nas prerasla, koja u 2 godine bolje znaju da barataju telefonom nego mi. Ali isto tako, postoje neke stvari koje ne zastarevaju. Deca obožavaju da im roditelji čitaju. Ja stvarno mislim da to svako dete voli. I recimo, evo, ja čitajući svoje deci sam se vratila, vratite se u detinjstvo. Koliko je važno i odrasli da tako s vremena na vreme negde treniraju i svoj mozak, koliko god im to deluje kao ovo je za decu. Pa znate šta, nekad nešto što je za decu je mnogo pametnije nego nešto što je za odrasle. Naravno, doktor Vladeta Jerotić, naravno, pored toga što je tvrdio da se ličnost čovjeka formira do 3. godine, on je također govorio da što duže čovjek sačuva u sebi tog homo ludensa, to dete spremno na igru, to će duže biti, kako bih rekao, stvaralac. Što duže će imati maštu u glavi i spremnost da neke nove stvari gleda ne samo sa jedne strane, nego sa nekoliko strana, što je vrlo, vrlo važno. Znaš, koliko ima, i Filip David je jednom rekao da ima mnogo i tradicije u vašim knjigama. Koliko je važno i deci isticati to da budu ponosni na tu tradiciju, na svoje poreklo. Pa naravno, i to je jedna vrsta... Da znamo ko smo i kad smo mali da znamo ko smo. To je jedna vrsta bogatstva koje mi moramo podeliti sad sa našim mladuncima. Da li će oni to usvojiti ili neće? Nije, ostaće im negde. Nije važno. Dajte da pokažem. Recimo u ovoj knjizi... U ovoj knjizi ja imam jednu priču... Hoćete da pročitate? O Ćuski. Ajde. Dobro, nije, ne znam sad gdje je, da ne tražim ja sad to. Da li je važno današnjem detetu da zna šta je Ćuski? A mi smo svi to, Boga mi dobro znali. Mi smo to znali i treba im objasniti da kad se sretnu negde da je neko, recimo, pijan... Koliko dugo nisam to čula. Pijan ko Ćuski. Možda će se zainteresiti, pa će reći, aha, znam ja šta je Ćuski, a to je ona metalna jedna štangla pomoću koje se prave rupe u zemlji i tako dalje. Ili recimo šta je kravela? Kravela, evo recimo to je ta priča ovdje, Sofija i Sara. Kaže Sara, ja ću kad porastem da budem naučnica. Kojim naukom ćeš se baviti? Pita Sofija. Kaže, to su sve genetski inženjering. Biću prva u svetu koja će da ukrsti kravu i pčelu. I šta ćeš time dobiti? Kaže, sasvim novu životinju koja će se zvati kravela. A čemu će služiti ta kravela? Da nam daje med i mleko. I med i mleko. Pravi znači, genetski inženjering. Pčela i krava ukršteni. E sad, nije dajte važno da pokažem koliko, samo. Koliko to možda izgleda šašavo. Koliko to izgleda beznačajno. Ali
to što će mlad čovjek pokušati da poveže tako dve stvari kao kra od krave i pčela od pčele, to će u njihovom mladom mozgu stvoriti jednu novu sinapsu otvorenu za buduće i za humor i za naravno invenciju takozvanu, odnosno za usavršavanje talenta. Svako dete, svaki mladi čovjek ima u sebi klicu talenta, ali treba to negovati. Tako je, i treba je pronaći. I ima mnogo i ilustracija u knjizi i ono što može da bude problem za nove generacije jeste što, a na čemu vi insistirate, negujete naše pismo, kad pričamo o tradiciji, onda treba i to reći za kraj, dakle, moraju deca da nauče ćirilicu. Koliko god to sad zvuči, nauče je, a onda je odbace. I sve više se koristi latinica. Znaju oni da čitaju to, ali prosto ne pišu je. Pa ne treba imati pred mladim ljudima nikad neku reč, ružnu reč o ćirilici ili o latinici. To su znači dva pisma koja nas bogate, kao što nas engleski jezik, francuski jezik koji naučimo, dakle, obogati. Da kažem, vredimo više ako znamo neki strani jezik. Je li tako? Isto tako, ako znamo i ćirilicu i latinicu, to je naše bogatstvo, recimo, koje nijedan Englez nema. Nijedan Englez nema pojma o ćirilici. A mi imamo pojma o latinici. Tako treba gledati. Stvoriti od nečega što je kao arhaično i nepotrebno, stvoriti vrednost. Prosto naprosto. A ne odbacivati ga. Zato što kao šta će nam. Apsolutno nam treba. Mnogo vam hvala na gostovanju i ovo je nešto što deca sama treba da čitaju i ili da im neko čita. Ili da im neko čita, tako je, dok su još mali. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste nam doneli Ljubivoje Ršumović, Fazoni i Fore. Dakle, uzmite svom detetu i to su kratke priče. Ne treba dugo. Sve četiri, a bit će možda i peta. E, pa dobro. Onda se, vidimo se uskoro ponovo. Mnogo mi je drago bilo što sam vas videla. Hvala vam mnogo na gostovanju. E, i pre nego što završim, samo ću da vam ispričam jednu priču o Top Gunu. Tu je Boško. Dakle, dođi, znaš šta se desilo? Ne znam. Da, slušaj, Top Gun, pošto ja ovde, evo ga Boško, stigo mi je kec na 11. Dobro jutro. Znaš šta, znam da vas nervira Top Gun sve. Mislim, nervira, da ne mislite da je to nikakav, da nema neku vrednost, da to nije nikakav film, ali vidi ovo, razvalio je. Ko? Top Gun. Po poslednje vreme sve što ne valja razvali, to nije problem. Ali kad vidim gospodina Ljubivoje ovde, ja moram samo da ti kažem da sam se setio pesme Lako je prutu da se sokoli. To mi se, iako nije onako, deca je baš ne vole. Sinoć da sam imao taj neki prut iz njegove pesme. Dok sam gledao onaj meč Novak Đoković Nadal, ja bi one tamo u publici, onako bi im rekao, niste ni pristojni, niste ni na nivou zadatka, nije ni lepo. Iako niste, ne spada to onaj deo Pariza koji je tako jedan najniži nivo, karta treba se plati 100 pesos, što nije neka karakteristika. Znači, ali to je ipak neki sloj Parižana koji bi trebalo da znaju kako da se ponose. Mene samo interesuje odakle takav pristup, kao da su u nekoj rimskoj, na rimskoj gladijatorskoj borbi. One žene s takvim karminima, a viš kako imaju, ja sve mislim, dajte mi Ljubivoj prut da ih ovako, pa da vide one kako... E, sam bio sam upravo Ljubivoj. Samo da pozdravili smo se pre emisije, ali ovako i za gledalce. Moram da kažem, ovo je nekako i lokal patriotski. Ljubivoj je iz Ljubiša. A stvarno? Da. Moja mama i Željina, to ti ovako... Ovako preko puta. Isto koji ti i ja. Isto. I znaš šta nas je naučili, Ljubivoje, prošle? Nemojte nikako decu da nazivate klincima. To u tom našem kraju tamo znači nešto da ti ne kažem. Dobro. A sa druge strane, malo pre, ja znam šta je ćuske, nego samo ako Ljubivoje zna, ja koristim to, a ne znam šta znači, ja koristim za ove mlađe naraštaje naše porodice i im kažem tuko jedna. Tuko mala. Tuko jedna.